tužne oči gledaju me. Kako da ga pustim tako? Pokraj puta leži nemo i kamen mi Bože plako. Sav mršav i usukan, brojati mu rebra mogu. Kad ga videh tako jadnog, obratih se dragom Bogu. O svevišnji Bože sveti, da li vidiš ove muke? Zašto da se ono pati od tvoje i ljudske ruke? Šta je krivo nemo biće koje ne zna da uvredi? Leži tako pokraj puta, kosti koža, pogled bledi. Otvori se zemljo mila, progutaj me ovog trena, da ne gledam muke ove, a da li je zato muka stvorena. Da se muče i nevini, oni što nam dobro žele, zar i oni da se pate i da patnju s nama dele. Uze ga sa sobom, eto, suza okom navaljuje. Gledam u to čedno biće, pogledom se zahvaljuje. Kao da bi nešto rekao, a njuškicom samo klima, sreća moja što ne ume, dotuko bi me rečima. Ostavljam vam, razmislite, šta bi duša izustila, to čedno i milo biće dok je sudba napustila. Neću vam ja ništa reći, dovoljno su napušteni. Ne bacajte ljudi one što su vama prepušteni.